Najvažnija stvar koja treba da proistekne iz ovih ugovora je otvaranje novih radnih mesta i podsticanje konkurentnosti. Koliko su precizni i koliko će doprineti ovome, govori činjenica da je gospodin Kristof rekao da finansiranje poljoprivrede jeste značajno zbog njenog učešća u doprinosu brutodruštvenom proizvodu i, kao što vidite, hvala svim prisutnima što imamo od koga da učimo i na koga da se ugledamo. Ja se nadam da je ovo samo prvi od projekata od koga će zaista i privreda Srbije imati koristi, ali i naši zajmodavci hteti sa nama da nastave da rade.